Rebalans budžeta smo najavili prilikom usvajanja budžeta u decembru 2017. za 2018. godinu. Uobičajeno je, u pravu ste, da to bude po završnom računu negde u junu, ali pošto smo mi lepo napravili računicu, videli smo da imamo višak prihoda, da možemo čak neke prihode i da povećamo, kao što je od prodaje zemljišta. Imamo neke i namenske transfere, kao što su transferi Republike za predškolsku ustanovu ČK Jova Zmaj, i rešili smo da u martu na ovoj sednici predložimo rebalans koji će biti, predlog će biti, dakle, povećanje od blizu 290 milijana dinara na prihodnoj strani. Na rashodnoj strani su tu prenešena sredstva za obaveze iz prošle godine, dakle neke obaveze nisu stigle zbog administrativnih problema da budu isplaćene, kao što su računi za javnu rasvetu, za centralno grejanje i za neke druge obaveze. Neke su već ugovorene, to su namenski prenešena sredstva, dakle ugovori za izvođenje radova, ugovori za izradu projektne dokumentacije, razni drugi ugovori, i imamo negde oko 140 miliona dinara nenamenskih sredstava koje ćemo raspodeliti budžetskim korisnicima po njihovim predlozima za nove investicije, za novu projektnu dokumentaciju, za nove mere. Najavili smo izradu strategije za IT, izradu aplikacije za Android telefone, odnosno za nove platforme za turističku aplikaciju grada, povećanje stipendija za studente sa 7.000 na 9.000 dinara, izdvajanje još 2 miliona dinara za projekte stručne prakse. Želimo da što je moguće više novo završenih studenta pohađaju stručnu praksu kod poslodavaca, mera usmerena ka privredi da finansiramo delom ili u potpunosti kamate na kredite koje će preduzetnici moći da uzmu u bankama. Slična mera je dala dobre efekte kod Fonda za razvoj poljoprivrede. Novac koji smo izdvojili za izgradnju hostela na lokaciji ZIP centra, to je kod autobuske stanice, to će biti jedan atraktivan prostor za omladinski smeštaj. Želimo da osavremenimo i poboljšamo i objekte u predškolskoj ustanovi ČK Jova Zmaj. Izdvojili smo negde oko 4,5 miliona dinara za rekonstrukciju objekta Prvomajski cvet, negde oko 90 miliona dinara za nove putne pravce, za asfaltiranje novih putnih pravaca, negde oko 5 miliona dinara za sanaciju lokalnih nekategorisanih puteva. Omogućit ćemo i konkurs preko Fonda za energetsku efikasnost, dakle pozvat ćemo vlasnike zgrada i kolektivnog stanovanja da zajedno sa nama sufinansiraju obnovu fasada. Imat ćemo i program namenjen za uštedu toplotne energije kroz... Pozvat ćemo jednostavno ljude da ugrade termoventile i kalorimetre u svojim zgradama. Dakle, ima puno novih mera koje smo najavili, i evo sada kroz ovaj rebalans budžeta ćemo omogućiti da sve te mere zažive već u ovoj godini.